Ostanite kod kuće. Budite odgovorni. Sve ono što ste željeli da uradite, a niste stizali od trke, jurnjave, od silnih obaveza koje ste sebi natovarili na pleća. Dakle, sve što ste željeli da uradite, a niste stizali, uradite sada u svom domu. Pročitajte dobru knjigu, odgledajte dobar film, pretresite i sredite svoje ormane, očistite kuću, bavite se hobijem. Ja ću sve to da uradim, jer ovo je jedan od najvećih izazova koje je priroda stavila pred nas. I na taj izazov treba da odgovorimo hrabro, odgovorno. Dakle, ostanite u kući.